Danas odgovaramo na vaša pitanja. Postavili smo na YouTube-u da pišete pitanja i bilo ih je previše. Ja sam izdvojio neke i sada ćemo nas dvoje da odgovorimo na njih. Inače, ko ne zna, ovo je Šmigićka, ona ima YouTube kanal, snima klipove, trudi se, ima kompleks kose da joj je masna stalno. Dobro, ne moraš odmah da me hejte. I sad ti je masna kosa. Ne, sad mi je baš dobra kosa. Ne, masna ti je kosa. Dobro, ja ću se ošišati. Ljudi, masna je. I ostavite svi subscribe ako je masna kosa. Je lajk ako je on bezobrazan. Emilija Radović pita kako je Đape reagovao kada je čuo da imaš devojku i da je to Šmiga. Stvarno, kako je reagovao kad je čuo? Ja nemam pojma. To morate njega da pitate, ne mene, brate. Mislim, bio je šokiran, kao šta će ti... A Đapa, ja u početku zapravo stvarno nismo imali komunikacije, kao da ja ne postojim. Ja dođem u Beograd, vidim se sa njim, to je to. Njih njegovoj porodici, ćao, dobar dan, kako ste? Ali bukvalno je tako bilo u početku. Pa zato što te nisu voleli. Nikolina, da li planirate neki video u kojem odgovarate na naša pitanja? Pa ja ne znam. Ja ne verujem, ne. Ne. Tamara spita kada će novo putovanje. Ljudi mnogo vole kad mi putujemo. Gde idemo sledeće? Gde me vodiš? Zapravo ja tebe trebam da vodim. Zapravo neka sve ostane tajna. 2024. ima da gori sa putovanjima. Moram da vam otkrijem samo da ćemo ići sigurno na neko zimovanje i sve tako ćemo to snimati. Aj, mora obavezno. Ja mislim da je ovo jedno od najčešćih pitanja, a to je koliko je Šmiga visoka. Pa ja, dali smo odgovor 50 puta na ovo pitanje, ali očigledno ljudi misle da je Šmiga porasla. Čak su neki stvarno postavljali pitanje zašto Šmiga ne raste, da li je Šmiga porasla. Brate, ja više ne mogu da rastem jer imam 23 godine. Tužna priča jedne Šmige. Ali ajde da je izmerimo. Evo imamo tu aplikaciju za meranje visine i sada ćemo po njoj da izmerimo Šmigu. Prošli put je Šmiga bila visoka 137 cm. Po aplikaciji. To je bilo aplikacija. Jeste sada, laže aplikacija ti. Jeste, ja sam Patuljče iz Bašte. Čekaj, da vidimo sada koliko si visoka. Opa, stavljamo tačku gore i do glave. Šmiga je visoka 140 cm. 140. A co, opet je fake? Neću, brate, nemoj. Nije fake, aplikacija radi dobro. No, jeste aplikacija, neću, brate. Eto sada. Hajde izmeriš ti mene. Ja nju merim, ona mene. A ću ja da vidim koliko sam ja visok. Hajde. Kako? Ona. Stisnem na stopalo. Ona ne zna ni da me izmeri, brate. Eto, zašto nisi porasla? Zato što ne umeš visinu da vidim. Brate, Aco, ti si 2 metra i 42. Eto, vidiš da radi. 2 metra i 42 sam ja. Eto, vidiš da radi. Ali kako sam ja minijaturac, a ti si, brate, mili košarkaš? Ajde, ne mogu da objašnjam malim ljudima. Ajde, sedi. Meliha, pitanje za Šmigu. Šmigo, da li bi se ti vratila u svoju kuću u Kragujevcu da tamo živiš ili bi zauvijek živjela kod Novketa? Pa, zauvijek bi živjela kod tebe. Dobro. Au, brate, pa to je loše. Ne mogu ja sa tobom, brate. Uvijek, od kada si došla, nered mi je u kući. Ja sam pre vodio računa o svemu. Slušaj, pre tebe mi je svakako bio plan da uzem neki stan, tako da ja čas se iselim. Nije mi neka šteta. Nemoj da se iseliš. Ako ti znači, izvini, evo... Aco, nedelju dana ti neću više prati ni gaće ni čarape. Ako ovako nastaviš, smrdećeš, znači. Peri, spremaj, čisti, šta hoćeš više od mene? Još ja pravim nered. Sljedeće pitanje. Ina pita, da li ćete praviti zajedno meetup i ako da, gdje bi to bilo? Pravit ćemo u narednoj godini sigurno meetupove i jedan od prvih će sigurno biti u Zagrebu. Mihaela, po kome ste dobili imena? Po kome si Šmigo dobila ime? Kumi je dao, brat. Dao mojima listu, oni izabrali Aleksandra, Nadimak Saška, Bož sačuvaj, a? Koliko je ta lista bila? Ne znam, bila je, imala je 10 imena i izabrali su Aleksandra. A mislim da sam čak trebala da se zovem Snežana, samo da znate. Snežana i 7 patuljaka, a ona? A ona patuljak, niko, neko onda. Ja sam dobio, moj čuku deda imao konja. Šalim, sad je ta fora izvozana. Moj pradeda se zvao Aleksandar i po njemu sam dobio ime, također mi je uma ili kum dao ime. Ali uglavnom dali su mi po pradedi ime. I moj pradeda je bio jako strog, kod njega je moralo da se uči. Tako da i ja ću biti strog prema vama i morate da učite i da imate dobre ocene. A mene zanima kako se vi zovete i kako ste zapravo dobili vaše ime. Napišite nam obavezno u komentarima. Pitanje ubedljivo koje se najviše ponavlja je kada će svadba? A kada će svadba? Ne znam, još uvijek. Sve ću ja to da organizujem, da snimim, ti znaš mene, ja sam sa organizacijom profesionalna. A dobro, stvarno jesi, iskreno. Došao si mi kuće da ja to ne znam, iznenadio si me za godinu dana, iznenadio si me za rođendan, mnogo te volim. Pre svega muškarac.
Što se tiče svadbe, mislim da smo još uvijek mladi, ima vremena, ali kada dođe vreme, sigurno ćete biti obavešteni. Nikolina pita koliko dugo ste u vezi? 2 godine i 4 meseca. Zar nije 5? Kako može 5 da bude? 5 je u januaru, 6 je u februaru. Ništa ne kontaš, ništa ne znaš. Aco, avgust, da te... 2 godine, septembar, oktombar, oktombar. Oktombar, ljudi, oktombar! A jeste 4. I sad bi neko normalan muškarac tebe istero iz kuće. Do, ja sam ti rekla, nedelju dana, štrajka. Dobro, dobro, dobro. Moj gaće bar ne smrde kao tvoje. Nova Pustaj, kako ti je to ime, brate? Da li se planirate odseliti u kuću ili stan? Ako bi morao da biram, uvek bi odabrao kuću. Zato što imate i dvorište, i privatnost, i mi pogotovo možemo da snimamo klipove. Pa nas bi iz zgrade izbacili koliko se deremo. Danas igramo Minecraft, ajde iz kuće i stan. Napolje. Pa meni bi svaki dan kucali komšije, brate, sigurno bi bilo problema. User, tg, tm, brate, nazovi se nekako, nemoj tako da se zoveš user, brate. Ne heti ljude više. Koji vam je cilj na YouTube-u? Prva, evo ti, mikrofon je vaš. Dija milion subscribera. Tad! Nije dobar cilj. Ponovo. Nemam cilj. Šalim se, moj prvi cilj je bio 100k, pošto smo to prešli odavno skroz. Ja mislim da je sljedeći cilj realno milion. I sljedeći silver, to jest ne silver, golden play button. Pa to je milion, isto si rekla. I meni je cilj također milion subscribera, ali ako ne govorimo o brojkama, više mi je cilj da napravimo kvalitetnije videe. Dobro, i realno, da neki studio, ali dobro, sad to je cilj na YouTube-u. Šta nam je cilj ovako, meni je cilj da imam kameru od 1 milion evra. Da imate kvalitet, brate, kao neki film da gledate, ono, da imamo neki studio, da imamo brda mikrofona, svega. To je pre svega cilj, a ako pričamo o YouTube-u, milionče. Da, ulagat ćemo dosta u opremu, trudit ćemo se da editujemo naše videe i to nam je najveći cilj, jer ne želimo da vi gledate neko smeće od sadržaja, nego želimo da gledate kvalitetan sadržaj. Bukam. Preplatili ste se na ovaj kanal da gledate nešto što je najbolje i to ćemo vam i pružiti. Amina kaže, može li 24 sata u sobi? Pa ja svaki dan provodim 24 sata u sobi. Bukvalno. Izađem iz kuće jednom u 10 dana, što ne valja, vi izlazite iz kuće, šetajte se. Ja volim da se šetam, ali ne stižem, po ceo dan editujem videe. Da mi izađemo da se šetamo, ja mislim u 1 sat noći ono iskoračamo po dvorištu, vratimo se. Brecelec, ako sam dobro pročitao, koliko se dugo poznajete? Verovo ili ne, ja sam juče na telefonu istraživao koliko se nas dvoje dugo poznajemo. Upoznali smo se 21.7.2021. godine. Kako ti znaš taj datum? I to na Discordu. Scrollao sam zato što sam našao prvu poruku. A ja mislila, on pamti. Bore da mi nisi rekao da si scrollala. Ja sam mislila onako da si romantičan. Znaš kako si... A čekaj, ovo nije, ne znači ništa. Ne, ostavljam te. Ako ima neka slobodna devojka, više se ne poznajemo. Nas dvoje se znamo tačno 886 dana. Ju. Nebitna informacija. Vixi Zolololololo 13. Da li često dolazi do svađa između vas dvoje? Da. A što lažeš? Što lažeš, ljude? Znači, nas dvoje se svađamo oko najvećih gluposti mogući. I kad se posvađamo, znate kako se pomirimo? Posle 5 minuta uvijek dođe ona meni da se izvini, jer ja sam muškarac, bre, ja se ne izvinjam. Evo, objasnit ću ti posle ovo samo za klip. A co? Ajde, molim te, sljedeće pitanje. Opet još jedan user. Kada ćete opet snimati kako kuhate? Šta bismo mogli sljedeće da pravimo? I nas dvoje smo najgori u kuhinji. Znači, svi vatrogasci u Beogradu znaju plan rasporeda naše kuće, da kad dođe da one mogu odmah da ulete. Koliko smo spotani za kuhinju, to je strašno. Ja sam jednom uspala da skuvam makarone i znate ono što se cede makarone? Ja sam sipala i sve se prevrnulo u sudoperu. Nisu dolazili vatrogasci, samo dolazio psiholog da me smiruje. A ja sam jednom probao virša da kuvam. Mislite virša, najobičnije, nešto najlakše se skuva. Ja sam 45 minuta kuvao virša, one su postale crne, voda isparila. Ja, brate, u sobi sedim, obrađujem neke fotografije, osjećam dim. Ja se okrećem, otvaram vrata, dim. Kao sam mogao da napravim, jedan sam pronašao špore da ga ugasim. Strašno, i to samo virš, ej, Bože. A kako je moguće da taj trenutak nisi rekordo? Mene to interesuje, ja bi to morala da snimim. Ja da sam rekordo, možda ne bi sedao sad tu sa tobom. Joj, duža, moja mala. Ali uskoro će izaći novi video gde kuvamo. Masters pita, koji je vaš omiljeni video od kad ste zajedno na kanalu? Kome bolje poznaje meni najomiljeniji naš video? Meni definitivno Vlog More. U stvari, dobro je, po Vlog More, kako sam ti iznenadio, to je još bolje. Vlog More, da, to je najbolji video. Vlog More, kako sam ti iznenadio? Vlog More
i kako sam te iznenadio. Nauči da slušaš. Nataša pita, da li je Đape imao bolje ocene u osnovnoj od Novketa? O Đape bre, ja nije znao da je moja škola, ja sam bio odličan. A njega mama volela, zato što je mlađa, on bude moj sinčić, nema on da uči. On. A co si učio? Ajde na učenje. A on ne treba ništa. Leni Kulić pita koliko Novke ima braća i sestra. Imam jednog brata i jednu sestru i ne bi izdržao da imam više. Ja imam samo jednu sestru, Anđelu, koju verovatno svi već znate iz mog videa. Dosadna, dosadna, ali nema vesa. A ti ne vređi mi sestru, samo ja smijem da je vređam. A ti malo pre mog brata, u stvari nema za moj brat. A Nela Bojić ima dva pitanja. Koliko Šmiga ima svoj YouTube kanal i da li Đape ima devojku? Koliko Šmiga imaš YouTube kanal? Ja zapravo ne znam. Mislim da je moj kanal jako star, ali ovdje negdje će izaći koliko je zapravo star. Ali snima bukvalno godinu i po dana, ni pa toliko. Pa dobro, snimala sam i u 2016. pošto imam jedan klip na kanalu pre koliko 6-7 godina, da ne bude sada je fake. Ali redovno, aktivno i sa trudom snimam godinu i nešto dana. Godinu i 2-3 mjeseca. I već je dobila 900.000 subova. A da li Đape ima devojku, to morate njega da pitate, on to krije. To niko zapravo ne zna. To ne zna, ni on ne zna. Evo, Mina ima jedno lepo pitanje. Zašto si mala, Mina? Pa ne znam zašto sam mala. A zašto si mala? Mala mi je mama, mali mi je tata, kontam, oni su se spojili i rodila si ja mala. Mislim da to ima logike. Tata mi je niži od tebe, 1,75 m. Ja pričam njenom tati i ovako ga potapkam. Gde si? Aco. Pa šta? Nina Loli, još jedno pitanje. Da li više volite humor ili crni humor? Pa i crni humor je humor. Ali ja više volim humor. Ma meni je sve jedno, ja kad čujem ja se smijem. Ma meni prst da pokažeš, ja se smijem. Dobre, sad dajte. User, još jedan user, brate. Kada i koje godine se Šmiga preselila kod Novketa? 2022. Kraj 2022. Oktobar, da. Ona već živi kod mene godinu i dva mjeseca. Da. Dobi. Godinu i dva mjeseca. Ivan Ostojić, pitaj sestru da li hoće čaj, a ti stavi u čaj čili i kaži prank. Mjau, jel planiraš Šmiga da porast? Ako imate neko rješenje za rast, komentar. Šalim se, takva sam kakva jesam i to ne mogu da promenim i to je to, ja volim sebe i nemojte nikada se stidite sebe kakvi god da ste. Niski, plavi, brown, visoki, kakvi god, takvi ste kakvi jeste i to je to. Smaja Kažić, da li želiš psa ili mačku? Šta je tebi bolje, pas ili mačka? Pas. Ja isto više volim psa, iako u dvorištu sada imamo dve mačke male koje su se doselile još kad su bile male. Da, bukvalno male, su male, došle. I mi ih hranimo i čuvamo ih, ali više volim psa. A vi komentarišite da li vi više volite psa ili mačku. Janči, da li volite više da snimate za YouTube ili za TikTok? YouTube, da. Odmah YouTube. Na YouTubeu se više trudimo i realno je na YouTubeu, barem meni, mnogo bolja publika. Mislim, dobra je publika na TikToku, također čast izuzecima, ali na TikToku ima mnogo toksičnih ljudi. Stariji ljudi koji dođu sa posla i bukvalno samo hejtaju sve živo. Nemojte biti takvi i nemojte ostavljati loše komentare drugima. Snežana, kada će Šmigin Novkitu rođena? Znači, kada će nam rođena, Šmigo? 29.11. A meni je 12.8. rođena. Meli Knasnić, na kojem mjestu ste se upoznali? Autobuska stanica. Bukvalno na autobuskoj stanici u Beogradu, uživo. A ovako smo se upoznali preko Discorda. Da, zapravo to je bilo sve jedno povezano s drugim. Kao, gledam te na trovu, uđem na Discord i igra s tobom kanter. Sve povezano. Lena pita, Šmigo, Stić ili Novke? Aj sad pazi šta ćeš da odabereš. A brate, Stić je mali i sladak, a ti si veliki i sladak. A kako ti znaš koje visine je Stić, a dobro snimao je klip? Mali je, da, stvarno. A biram tebe svakako, jer crtani je crtani, odgledaš, to je to. No, ja bih prvo dobro Maraš, a ne tebe, brate. Južni vetar, gas. Šalim se. Kristina, Šmigo, koliko dugo nosiš fiksnu protezu i kada ćeš je skinuti? Ja nemam blage veze koliko nosim. Možda je čak prošlo. Nije prošlo godinu dana. 10-11 mjeseci bih rekao. 11, još malo ti je godinu dana. Tako nešto, da. Tako da ima ona još godinu i po, a možda i 4. Rekli su mi da minimum treba da je nosim 2,5 godine. A o maksimumu nisu ni pričali. Njoj su baš bili krivi zubi. Ali sada su okej. Okay. Ajde. Fuj.
A dobro, mislim, još uvek su krivi, ali ne u tolikoj količini. Mateja pita da li volite da jedete slatko. Da, ali ga izbegavam zbog lica i stomaka. A kada zbog lica, kao i onda stomačina. Ja nešto nije, ja više volim slano, više volim jednu pljeskavicu, burek, ćevape. Druže, nemoj lagati, pojedeš 300 grama čokolade sam. Jeste, pojedem je, ali to bude jednom u 6 mjeseci. Sandra pita kada ćete se poljubiti. Pa aj sad da se poljubimo. Ajde. Ajde. A vi pogledajte neke od ovih videa.